Imamo priliku da ugostimo jednog divnog momka koji je napravio jednu divnu stvar prije svega i ovako imamo o njemu šta, što da pričamo, što bi se reklo. Divan momak. Tako da nas... Dođi divni momče. Stefan Vodenović je danas sa nama i pričat ćemo sa njim o raznim stvarima, tako da osani tušpic. Dobro došao. Hvala, bolje vas našao. Hvala ti što si došao. Hvala za poziv. Jesi divni. Šta radiš? E, prije svega ide ono, znaš kao... Kako si? To prije svega. Odlično sam, hvala na pitanje. E, hvala ti puno. Mi smo dobri. Čuo si. Čuo sam, zabavno. Mi imamo malo promjene neke, znaš, malo smo dobro, malo nismo, zavisi, ali eto tako. S obzirom kako je vreme... Ovaj momak, evo, ja ću malo da ga falim, pošto ja volim to. On je definitivno dokaz da je uz trud, rad i želju, apsolutno sve moguće. E sad... Mnogo toga imamo da kažemo o tebi, ali ajde da kažemo čime si prije svega bio inspirisan. Bio si inspirisan, kako si rekao, u par navrata idolima iz svog djetinjstva. Pa sami tim je krenula ta priča sa prvim tvojim filmom. Rekla bi Quiero decirte, ali to tako bilo. Tako je. Momak habla español, muy bien. Šta znači? Podemos hablar en español si quieres. Quiero decirte, šta? Želim da ti kažem. A, šta imaš da mi žeks? Da, to je prvi njegov film. Njegov prvi film je šta imaš da mi žeks. E sad, ti si završio, u Nišu si završio fakultetu. Ne, ja sam završio u Kosovskoj Mitrovici, ali smo bili i ovde, zato što u Kosovskoj Mitrovici nije bilo uslova i onda smo bili, pošto je to bio nekada, je to zapravo, to je napravljen kao ogranak FDU-a. To je otvorio Vladimir Jeftović u Kosovskoj Mitrovici, u Prištinski univerzitet, ja sam tamo završio. I eto, posle 5 godina mene kod vas. Pa, brate, krajnje vreme je bilo, da ne prođe mladost. Da, to je dobro rečeno. Pa, da. E sad, imali smo priliku da te gledamo u raznim serijama, znači, pričamo, jutro će promijeniti sve, Crveni mesec je bio u pitanju, ili tako? Uuu, brate, pa gledaj, evo. Aj, zamisli! Bravo, brate, to je to. E, zamisli! To je zapravo mnogo dobar motiv. Diktafon ubice, također, moramo i to da pomenemo. Pa dobro, to je zanimljivo da sam ja to radio vrlo amaterski. Ja to moram da kažem, ja sam tada diplomirao, to je bio 2014. godine i pošto živim u Srbiji, jel? Ja sam hteo nešto da glumim na španskom, ja sam upisao fakultet da bih bio glumac koji igra na španskom. To je vrlo jedna zanimljiva stvar. Wow. I desio se da je moj drug sa klasa, Uroš Milojević, pošto smo živjeli zajedno, kao ajde, šta ćemo da radimo, ja dobio autorska prava po tom tekstu da snijem seriju. Čovjek je iz Madrida, dao mi je, ono, bez ikakve finansijske nadoknade i mi smo se to zezali, bukvalno. Ali je ispalo super. Brate, vidi, prvo si me asocirao na Vincent Cassela, onako, znaš... Hvala ti. Iz nekog, ono, znaš, ludog izdanja. A sad, brate, kad kažeš što se španskog tiče, to... Sad sam Javier Bardem. Bukvalno, znaš, a znaš što je film? Šunka, brate. Kako ne znam Šunka. Hamon, hamon. E, kad sam bio mali, znaš, kad se pojavio taj film, to svuda po gradu su bili bilbordi, najave, reklama na te Šunka, Šunka. Ja, brate, kad sam gledao film prvi put, ono... Znaš šta mi je ostalo najviše, ono? Znaš kad je Veri sa onim otvoračem od Limenke, ono? To mi je nekako ostalo, ono, to je za mene romantika, razumiješ? Pa jest. E, tako. E, daš ko pa. Šta je za tebe romantika, brate? Šta je za mene romantika? Pa, da. Pa da ti kažem, iskreno, zalazak sunce i dobra džez muzika. Eto tako lijepo. Da. Jel mora da bude neki batica tu da svira džez ili može sa nekog uređaja? Sa uređajem može. Sad si mi dao sjajnu ideju. Što ćeš da napraviš? Kako najviše voliš da budeš predstavljen? Pošto si i glumac, i reditelj, i producent, i scenarista. Da te prekinem odmah, glumac. Zato što sam to završio. Ovo što radim jeste moja... neka samo inicijativa kojom želim da se istaknem, jer kao ako ja čekam casting i ostalo, mislim da nemam vremena za to. A kako je tvoja priča, kako je išla? Sad ja bi odmah započela ovu temu o tvom filmu, Louis Jack, Tu no tienes la culpa, jesam li dobro izgovorila? Louis Lec. Louis Lec, je li tako? Da, si, claro. Louis Lec, nisi ti kriv. U prevodu, je li tako? Jesam je dobro rekla? Nikad nisam. Tako je, mi moramo njemu da pomognemo, očigledno. Ja nikad nisam kriv, brate. Tu no tienes la culpa. Niko nikad nije kriv. Not guilty. Reci tamo ljudima, vada tu no tienes la culpa i to je to. Kratko i jasno.
Kako je nastao ovaj film, pošto izjavio si jednom prilikom, pa ću te citirati sada, ili ću više parafrazirati, ajde, ako ne kažemo. Rekao si da se sada odmotalo to neko klupko seksualnog nasilja uopšte kod nas u našoj državi. Pa vidi, Anđelo, to je mnogo zanimljivo, zato što sam ja ovaj film snimao krajem 2018. do sredine 2019. godine. S obzirom da sam imao vrlo mali budžet za jedan takav film, vrlo dugo je sve trajalo i ja sam na tu ideju došao zato što je već u svetu bilo to klupko odmotano, da tako kažem, sa, ne znam, pokretima Me Too za koje ste čuli, Time's Up i ostalo. Sad sam teo da kažem, imao si mali budžet, ali gratis inspiraciju. Upravo tako, i to je ono što mi je mnogo pomoglo. Zapravo nije ni sve u novcu, da ti kažem iskreno. Kako je novcu? Zato što ako nađeš ljude sa kojima imaš dobar sluh, dobro se čujete, razumete se i hoćete da napravite neku priču, ono, mislim, smatram se jednim čovekom koji je storyteller, mogu tako žargonski da se izrazim, zato što mislim da je to mnogo bitno da se govori o temama o kojima je vrlo teško danas govoriti. Mislim, ljudi su nekako baš uplašeni da pričaju, ne samo da ne govorimo o seksualnom zlostavljanju, a gde su depresije, anksioznosti, koje dovode do mnogo strašnog stvari. Izvini, šta se definiše danas kao seksualno zlostavljanje? Šta ne? Prvo, šta danas sve spada ili je čak i izašlo iz pojma seksualno, a onda šta je zlostavljanje? Vidi, ja na neki način mislim da se mnogo i koristi, da li zarad publiciteta ili nečeg drugog, ja stvarno ne znam, ne bih da ispadne da kao sada osuđujem, ali ovde ispada da je seksualno zlostavljanje ako podigneš nekome suknju ili muškarcu, ne znam, uhvatiš ga za grudi ili šta god. Pa čak i pogled. Čak i pogled, da. A da ne govorimo o društvenim mrežama i porukama koje stižu putem inboxa na Instagramu, Facebooku i osnovim stvarima. Što dolazi kao seksualno uznemiravanje. Sad zamisli kad je išla ona pesma I wanna sex you up. Zamisli, izbaciš pesmu I wanna sex you up i ono kao odmah kao guilty. Ti zlostavljaš, da. Ti si guilty, da. Šoveć. Pa jeste, došlo je neko stvarno jako čudno vreme. Kako je publika prihvatila film sa ovakvom tematikom? Da li je bilo realno osuđivanja i na koji način, u stvari, ta reakcija publike i možda neka kritika koju dobiješ, u stvari, utiče na tebe? Jer si rekao da si storyteller, pa samim tim možemo reći da je umjetnost oružje protiv čovječanstva, je li bilo vazda, pa da li ti kroz svoju umjetnost zapravo hoćeš da dokažeš poentu i prihvatit ćeš kritiku? Mislim, u tom smislu te pitam, da li... Ja nekako i ne gledam ko kako reaguje na moju umjetnost. U smislu, meni jako prija svaka kritika, u smislu bila pozitivna ili negativna, svakako je dobrodošla. Mislim, pogotovo od negativne iz koje možeš mnogo toga da naučiš, jer ono tapšanje po ramenu je... kao okej, dobro, mislim, šta imamo od toga. A ono si malo pre malo, baš lepo rekla da ja isto smatram da je umetnost najjače oružje čovečanstva. Počeo od sedme umetnosti, filma, serija, pesama, mislim da to mnogo utiče na mene konkretno utiče. Ja ne znam kako vi, mislim, šta vi mislite o umetnosti Lady Gagi, na primjer. Ali ja vrlo poštujem njenu umetnost u smislu njenog pevanja. Naprimjer, to kad sam rekao jazz, baš sam mislio na njen album sa Tony Bennettom, koji je meni pomogao u stvaranju, jer ono, od pop muzike, meni to ono, kao baš komercijale i to je stara lag, ali jazz, kad onda napraviš... Lady Gaga, mislim, sjajno je, ali mnogi umetnici su, da kažem, i dobili odobrenje da budu umetnici onako malo dalje. Činjenica. Znaš, pošto, mislim, znamo koga ona predstavlja. Sad, nekim ljudima to ništa ne znači. Ljudima koji odu do marketa i kući, ono, ali neki drugi ljudi koji se bave nekim malo jačim temama u našem društvu, u vremenu koje tek dolazi, gde će možda Lady Gaga da bude Lady Dragon. Pa da, možda će uskoro da završi karijeru. Misliš? Pa da. Kada narod bude podigao svest, razumeš, jer narod je apsolutno neinformisan i onda kada budu dobili neke informacije na tacni, mislim da će mnogi ljudi, znaš, oslabit će to njihovo dejstvo. Pa ona, ja sad išla u nekom drugom smjeru sad sa ovim filmom što je napravila. Nekako je prvi put prikazala sebe
full bez šminke, full ona u tom nekom glumačkom tripu. Baš onako nekako prirodno, da. Pa da, bilo je totalno nekako... Mislite da ona prikazuje sebe? Ne mislim, zapravo. Sad kad postaviš tako pitanje, ne mislim, ali mislim... Ili đavola. Ili đavola možda, ko će ti ga znati? Kako sad zavisi koga predstavlja. Hillary Clinton, kao. Mislim, ne samo ona, ali ceo Hollywood, ko zna šta predstavlja, mislim. Pa to ti kažem, ono... Pa jeste, dobro, ima sad smisla. Da li želiš da se nađeš u Hollywoodu? Ne. Ne. Ja bih da se nađem u društvu Pedra Almodovara, ako je to moguće. Da, znači... Ili Oriol Paula, ili Alejandra Menabara, mislim, reditelji iz Španije, Alexa de la Iglesia, Guillermo del Toro... U suštini ode tipu u Španije, u svakom slučaju. Pa volao bih, da, mislim, baš radim na to. Mislim da bi sad mogli da pogledamo trailer za film o kojem smo upravo razgovarali i da vidimo o čemu se radi. Eto, imate... Ajde, izgovori mi opet. Louis Lac. Louis Lac, ne mogu. Louis Lac, tu no tienes la culpa. Así es. Da vidimo o čemu se radi. Así es.